Dobro jutro, Srbije, još jednom od mene. 3. avgusta očekuje nas tradicionalna manifestacija susreti na Zmajevcu, na Zlatiboru, na Zlatnoj planini Srbije, tačnije na Rožanstvu. Održat će se tradicionalni vašar, to je manifestacija stara preko 170 godina. O tome ovoga jutra govorit će Milunka Tomašević-Hadžija i Nemanja Kovačević, koji su ovog jutra došli sa Zlatibora kod nas ovde u jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, za početak odmah da pričamo o manifestaciji. Kakva je manifestacija, o kakvoj manifestaciji tačno je reč? Vašar, kao što ste pomenuli, već vašar na Zmajevcu održava se otprilike oko 170 godina i ove godine i slavimo 170 godina održavanja vašara, ali smo pre nekoliko godina odlučili da u sklopu vašara napravimo jedan kulturno-umetnički program pod nazivom Susreti na Zmajevcu, gde učestvuju izvorne pevačke grupe, folklor, trubački orkestri, frulaši i uopšte pesnici i uopšte svako ko ima nešto da kaže ili da predstavi, a što predstavlja, što je deo tradicije Zlatiborskog kraja. Koliko će grupa nastupiti i koliko će uopšte učesnika biti na toj manifestaciji? Biće otprilike negde oko 150 učesnika, što je ovako veliki broj na prvi pogled. Međutim, s obzirom da gostuju izvorne pevačke grupe koje imaju recimo od 5 do 10 članova, pa ne znam, duvački orkestar, pa folklor, to je otprilike sasvim solidno za otprilike nekih 2 sata programa. Sa nama je i Nemanja Kovačević. Ti si novinar, ti radiš, je li tako, na očuvanju te tradicije, pa eto ti si kao jedan primer, da kažemo, mladima kako treba očuvati ono što čini, je li tako, jedan kraj. Na koji način ti pokušavaš da očuvaš Zlatibor? Pa ja pokušavam da očuvam tradiciju tako što u svojim emisijima, naravno, promovišem te manifestacije, događaje kroz svoje tekstove isto. Onda vodim par manifestacija već tradicionalno u našem kraju, kao što su susreti na Zmajevcu. Onda u Zlakusi vodim dosta programa. Čak i jedne godine bio i mnogo lep program za mlade i mi imamo talenat, gde je bilo preko 200 prijavljenih mladih talenata. I meni je jako drago jer mislim da mladi iz naših krajeva nisu zapostavili tradiciju našeg kraja. Kao čuvar tradicije, jedan od čuvara tradicije, ti si, tako bit ćeš nagrađena, to jest imaš priznanje za tako nešto. Pa da, Milunka i organizatori su odlučili da 3. avgusta meni daju jednu lepu nagradu. Evo, može Milunka to da kaže. Pa to je novina na susretima na Zmajevcu. Naime, dogovorili smo se, organizacioni odbor se dogovorio da od ove godine dodelimo skromnu nagradu pojedincu ili udruženju koje svojim radom, koji god da je to rad, doprinosi očuvanju te tradicije i širenju svesti, pre svega ljubavi prema nečemu što je naše i što samo nama pripada. Da, mi smo vam doneli još poklona. Evo, baš iz naših krajeva, jedne vunjene čarape za zimu. To će vam sigurno trebati. Pekno, to je za vas. E, hvala vam puno. A evo i ovo. E, hvala vam. Ovo ćemo pokloniti redakciji jutarnjeg programa kao uspomenu na vaše gostovanje. Oproste, ovo je zahvalnica za Happy televiziju što ste nam omogućili. Pa hvala vam puno. Hvala vam puno. Evo, kamera vidi, može kamera da zabeleži. Evo, sad ćemo to krupno. Da, evo, to tako izgleda. I ovo je pozivnica za Happy televiziju. Ja se nadam da ćemo se odazvati ovom pozivu. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Nadam se da će naši gledalci, naravno i svi koji budu zainteresovani biti 3. avgusta na Zlatiboru i posjetiti ovu manifestaciju. Mi sada prelazimo na jedan kratak muzički predah, pa se opet vraćamo slikom u studiju.